Gospodine Lazarević, za neki dan će biti održana sednica Skupštine opštine na kojoj će biti usvojen budžet. Poznato je o kakvom se dokumentu radi, poznato je koliko je značajan, pa će vas pitati kako idu pripreme. Da li se razumete, sigurno da postoji raskorak između želje i mogućnosti, ali jedan generalni utisak, priprema pred usvajanje budžeta. Jeste, lepo ste rekli da je budžet jedan od najvažnijih dokumenta koje usvaja Skupština opštine. Mi smo ove godine, odnosno pravili projekciju za sledeću godinu što se tiče budžeta i budžet je u toj fazi da ga mi izrađujemo, da ga mi svakodnevno gledamo te papire i te parametre i otprilike smo napravili neke konture za narednu godinu i naš budžet, kako to političari profesionalni iz Beograda i tog establishmenta vole da kažu, prvenstveno će biti socijalni. Upravo to sam želeo da vas pitam, s obzirom da će biti nedovoljno para. Para je uvek nedovoljno, ali kako ćete ih opredeljivati, na koju ćete stranu preći s obzirom na to da para za neke velike investicije, za infrastrukturu i tako dalje koja je neophodna u ovom trenutku neće biti. O nekim detaljima ćemo malo kasnije. Ovako, kada sam rekao da će biti socijalni, ovih šest meseci od kako smo mi praktično na vlasti, ova nova koalicija, mi smo dosta toga i primetili i videli i neke stvari koje nisu mogli da se reše. Ja sam gostujući u vašoj emisiji Pressing pre par dana govorio o tome da mnoge stvari zbog budžeta nisu mogli da se realizuju u ovoj godini. Da su bila nekoliko rebalansa, da projekti koji su trebali da se rade nisu bili predviđeni budžetom i to nam je iziskivalo mnogo problema i mi smo morali zbog toga da radimo, kao što sam rekao, niz rebalansa koji ponovo nisu urodili plodom. Za narednu godinu, odnosno, zbog toga se pojavio suficit u našem budžetu od preko 30 miliona. Mi se samo nadamo da taj suficit Republika neće da nam pojede, jer suficit ćemo moći da trošimo tek od juna meseca posle usvajanja završnog računa na Skupštini. Do tada sav novac, dok suficit ne uđe u budžet, sav novac koji mi budemo imali na raspolaganju već od januara meseca, koristit ćemo za socijalu i koristit ćemo za infrastrukturu. Šta podrazumevam pod socijalom? Mi smo se ovde dogovorili da u našoj opštini, u narednoj godini, zbog problema koje smo uočili, bude besplatan prevoz autobuskih saobraćaja na teritoriji cele naše opštine. Šta to znači? Mi ćemo najverovatnije predvideti ovim budžetom, namerno kažem najverovatnije, zato što je moguće da se to izmeni, jer budžet još uvek nismo usvojili. Treba da zadnju reč o tome daju odbornici, mi ćemo to predložiti, da kupimo tri autobusa, sa postojećim jednim koji opština ima, da organizujemo jedno javno preduzeće koje će se baviti transportom i da mi naše građane besplatno prevozimo na teritoriju opštine Babušnica. Gledali smo koliko subvencije dajemo nekim organizacijama koje se bave transportom. Mislimo da ćemo sa ovim našim ulaganjem u ove autobuse i sa tim subvencijama koje već dajemo, da izguramo da naši ljudi ne plaćaju autobuske karte. To je jedna stvar. Druga stvar, vi znate, i to se i u Pirotu događa, da je glavna menza postala za ljude kontejner, za one najsiromašnije. Mi smo se dogovorili da od posle nove godine, u novoj godini, organizujemo narodnu kuhinju u Babušnici za 100 ljudi. Da se zna otprilike koji će iznos tu biti ili je globalno za socijalu toliko i toliko? Kada budemo dolazili u vašu emisiju Pressing, kada se sve to bude usvojilo na Skupštini, dobit ćete informacije o svemu tome. Sada vam pričam samo način. E sad još jedan detalj. Prilikom ove projekcije budžeta, pretpostavljam da je jedan tim ljudi, vi predsednik opštine, vaši prvi saradnici, da ste razgovarali. Gde ste recimo želeli da nešto uredite, ali
su vam bile vezane ruke, niste mogli do kraja. Koja je to oblast gde ste želeli više, da li je to poljoprivreda, da li su to putevi, da li je to nešto treće, četvrto? Ono što ste takođe hteli, ali kad ste pogledali u ne može, nemamo. Sve ovo što ste nabrojili, svuda smo ovo hteli da što bi naš narod ovde u Babušnici, mislim da se u Pirotu, tako kaže, ovaj čaču. Svuda smo hteli da dodirnemo sve ove segmente o kojima pričate. Ja sam rekao da nismo mogli zato što ili nije bilo projekata, ili nije bilo predviđeno budžetom da se to radi. Tako da smo mi iskoristili ovo vreme, i još uvek ga koristimo, da pripremimo projekte za narednu godinu. Nešto što ograničava sve nas, u svemu želimo da uradimo mnogo, su i proces oko javnih nabavki. Mi sada trenutno imamo u procesu javnih nabavki su dva naša projekta koje ćemo, ja se nadam, do nove godine završiti. To je izgradnja parking prostora na prostoru starog igrališta i tenisko igralište sa šljakom. Ja se nadam da taj proces javnih nabavki će se završiti za par dana i u konkursu je stavljeno da ćemo platiti avans 100%. Zašto avans 100%? Jer sa novim budžetom ne bismo mogli da to predvidimo. Morali bi tek da ga radimo u junu mesecu kada ide ovaj suficit. Jer mi sada imamo para. Tako da ćemo platiti avansom 100% i nadamo se lepom vremenu da to sa prvim danima proleća i kada se, ja se nadam da će se i sneg otopiti i da će prvo pasti pa se onda otopiti, da to budu prva dva naša projekta koje ćemo raditi. Takođe, nešto kapitalno za šta smo se opredelili ove godine i gde ćemo značajna sredstva uložiti je uređenje centra Babušnice. To su naši neki kapitalni objekti, pored puteva koje takođe radimo, pomenuću i, pošto je kratka emisija, ne mogu sve da nabrojim, je i putni pravac prema našem selu na Šuškovica, to je okolina Zvonarskog kraja, i ja se nadam da još dosta toga ima da se kaže o ovom budžetu, da će i odbornici svojim diskusijama na Skupštini doprineti da ovaj budžet i svojim amandmanima, da ovaj budžet bude što realniji i što bolji. Moram još ovo da kažem, vi ćete najvjerojatnije 18. imati sednicu Skupštine na kojoj će biti usvojen budžet, vi ćete biti gosti u našoj emisiji Pressing 20. i tada ćemo sve imati na stolu i moći mnogo lakše da govorimo o svemu. Međutim, želim ovo da vas pitam, s obzirom da je to osnova prilikom pravljenja budžeta. Evo, svedoci smo, pratimo sednice Skupštine, budžet Srbije će uskoro biti usvojen. To je jedan deo koji je jako bitan za vas, to su transferi. Međutim, dosta toga je lokalnim samoupravama smanjeno. Vi ste nerazvijeno područje, ne znam kako će vas i tu gledati. To je drugo. I treće, to je ono što vi treba da sakupite para od budžetskih korisnika ovde u Babušnici, gde su takođe neke takse skidane i tako dalje, i tako dalje. Dakle, moje konkretno pitanje, vi ste projektovali budžet, radite na tome, ali sa koliko ste projektovali da ćete ući manje para u odnosu na predviđeno, u odnosu na to da se ipak nije dogodilo ovo smanjenje što se tiče same vlade Srbije? Jeste, republički budžet još nije usvojen, no on će biti usvojen za par dana, pa ćemo vidjeti kakvi su parametri od ozgo, ali naša projekcija je da će za nekih 30 miliona biti manji naš budžet nego što je bio prošle godine. Ali se nadamo da sa ovim suficitom koji smo napravili, da ćemo to kompenzovati, ali vi znate da suficit možemo da ubacimo u budžet tek posle usvajanja završnog računa u junu. U ovoj godini je projektovani budžet bio oko 405 miliona, a za iduću godinu se predviđa da će biti on negde oko 370 miliona. Sa suficitom koji ćemo trošiti i ubaciti u budžet posle usvajanja završnog računa u junu mesecu, ipak se nadamo da ćemo biti tu negde na novogodišnjem budžetu. Vlada Srbije najavljuje da će godina biti teška. Kako li će tek biti za nerazvijene opštine?
Vlada Srbije najavlja da će godina biti teška, mi se nadamo ipak da ćemo sa ovim budžetom i merama koje smo njime predvideli da našim građanima olakšamo ovaj življenje u 2014. najavljujućoj teškoj godini.